Da, mislim da i da tako je i na levoj poziciji isto imamo taj deficit, ajde. Pa mislim da je to onako, naravno sad evo kad kogod uzme sada da pogleda na primjer gde god naših igrača igra, da li u našoj ligi, da li u Evropi, da teško da može da izvuče nekog, da kažem, ko je adekvatan možda po... Modernog. Pa da kažem modernog, da. Po meni ne znam, ja sam to i govorio neki par konferencija ranije dok sam igrao, da kad su me nešto pitali eventualno tvojeg naslednika ili ne znam, ja mislim da, da tada je igru Zvezdi Gajić koji je sada u CSKA Moskva, mislim da po meni on ima taj neki, da kažem, možda profil za tog, da kažem, beka, ali opet mislim da je generalno problem mnogo dublji, mislim da je problem onako dole iz mlađih kategorija, jer nekako ne kažem ja ti, ne možeš sad ti da uzmeš i da praviš beka, ne, pravi se napadač, pravi se ta neka eventualno desetka, da kažem, to je nešto što će ti neko pravi prevagu, ali mislim najveći problem danas, kogod igra po strani, eventualno nekog levog ili desnog beka, ako je brzo, odmah ga guraju gore na krila, jer naravno svi znamo da veća i zarada gore ako igraš preko centra, ne od centra pa na dole, tako da mislim da je to neki problem. Mislim da bi trebalo da ima opet to balans što smo malo pre pričali, da jednostavno bude između, da možda ta krila se možda spuste niže, da nauče defanzivne stvari, da možeš da imaš eto, dve opcije, da kažem da jedan igrač može da igra na dve pozicije, ali opet mislim da danas u svetu fudbala je ta pozicija tog eto wing backa kao što mi evo sada igramo u reprezentaciji, da je najveće ekipe na svetu igraju sa tim wingbackovima, ali... I glavno su igrači, mislim, često. Tako je, da, ključni su igrači u ekipama, ali mislim da svi su oni nekako počeli od pozicije beka, imaju tu neku defanzivu, naravno da, ne znam, sada Hakimi, ne znam, Arnold, Trippier, ne znam, sigurno da oni imaju, bolje imaju ofanzivne karakteristike, ali opet imaju, počeli su od pozicije desnog beka, sad govorimo o toj poziciji. Tako da mislim da je to malo onako, da treba neko ipak da se bavi tim i da po meni čak, evo pogledajte, na primjer, zato spominjali smo Hrvatsku, na primjer, koliko igrača ima, eto, koji su, na primjer, iz njihove lige, da kažem, eto, bili u... Čak i rešili utakmicu. Tako je. Tako da mislim da... Slažem se da ja sad, da li ćeš pozvati igrača, na primjer, sada Lacije ili igrača iz Radničkog, iz Niša, na primjer, sada, normalno da pretpostavljam da ćeš uzeti igrača iz Lacija, ali opet, mislim da te neke pozicije, da taj igrač koji je, na primjer, da kažem, iz manje kluba, iz naše lige, može uz igrače koji igraju u velikim klubima da dosta napreduje, kao što se desilo u reprezentaciji Hrvatske. Tako da, stvarno je greota da je to jedan samo igrač je bio iz naše lige, na svjetskom prvenstvu. Nije dobio šansu, ali mislim da je to malo onako, ne kažem, nemamo mi, sad nije naša liga u top 5, top 10 na svetu, ali opet to je naša liga i odatle su svi naši igrači koji igraju u reprezentaciju, odatle su krenuli. Tako da mislim da je tu malo taj problem, da treba ipak nekome dati šansu i nekoga, kao što smo svi mi dobili neku šansu, neko se založio na nas i dobili smo taj neki eto, vetar u leđa, da si ti posle naravno pokazao svoj kvalitet.